Da li su fudbaleri Crvene zvezde i Partizana mogli bolje da prođu na žrebu i šta misle o rivalima u 16. finala Lige Evrope? Dobrodošli u Sport na Blic. Kuglice su rekle svoje. Zvezda će najpre dočekati moskovski CSKA 14. februara u borbi za osminu finala. Partizan će ugostiti češku Viktoriju iz Plzena dan kasnije, dok su revanši 21. i 22. februara. Crveno-beli su mogli i gore i bolje da prođu. Crno-beli imaju neatraktivnog, ali vrlo opasnog rivala, ali i jedni i drugi imaju šanse da prođu dalje. Zvezdin golman Milan Borjan i desni bek Filip Stojković imaju jasnu poruku pred okršaje sa CSKA i otkrivaju zašto mogu da prođu dalje. Pa da, očekuju nas dve teške utakmice, ali je dobro to što oni dolaze iz pripremnog perioda kao i mi i imala je tu dosta jačih rivala, ali kao što kažem, bit će dve teške utakmice će biti, ali naš stručni štab će to da odradi kako treba tu analizu i sve i da nas pripremi i da izađemo sa pobedom. Zimski dvomeč na ruskoj zimi u februaru, jel možeš jedan ruski veliki tim da padne kao što je Krasnodar? Pa naravno da možemo, mi smo Crvena zvezda, samo treba da gledamo prema napred da budemo pozitivni. Znači kao Evropa treba opet nas da se plaši, da tako kažem. Tako da daćemo se od sebe kao i do sada, pripremit ćemo se maksimalno, odradit ćemo te pripreme maksimalno da bi nastavili dalje i da bi dali našim navijačima da i dalje dolaze u što većem broju na stadion i da nas podržavaju i da navijaju. Priželjkivao sam da nam dođe CSKA iz Moskve, gledao sam baš protiv Spartaka koji emulira 3-0, može zbog toga što je bratska ekipa Crvene zvezde i Spartak, možda baš zbog toga, ali na kraju mi se, ajde da kažem, ispunila želja protivnika. Pričali smo da nećemo Leipzig i Vujadin je do sada već 3 dana da neće Plzen i ali Lajcu i Atletico smo izbjegavali, ali šta nam dođe. A Italijane? Italijane, eto ja sam rekao samo ne Lazio Milano kad dođe, Napoli nismo mogli, tako da Lazio ne bi volao. Pa da, isto tako će biti po nama bolja atmosfera zato što je Spartak i Crvena zvezda u bratskim odnosima i sigurno ćemo imati, ja mislim, sigurno i pola stadiona naših navijača u Rusiji, tako da očekujem fenomenalnu atmosferu. Pratili ste Sport na Blic. Budite na našem sajtu sport.blic.rs i dalje, a mi se vidimo i u utorak.